zašli da radimo i partizanski put, to je naša delnica od Rakovca do hotela Norcev, do Elektrovojvodine, i to smo isto tako uđe uradili, mada je tamo obavezna upotreba lanaca, bez obzira kad mi radimo, iz tog razloga što je to se radi kod i kamo kasnije, uglavnom se radi samo po danu. Što se tiče večerašnjih aktivnosti, naše ekipe će dežurati, 100% će se raditi mostovi u jutarnjim satima i preko Sremska strana gde su putevi vlažni, dok se u gradu već putevi suvi i nema nikakvih problema. Što se tiče saobraćaja, odvija se sasvim normalno, ali bez obzira na to treba vozači zaista da prilagode i brzinu i odstojanja. Ne postoji sada krize putevi, ne od snega, postoji od blata, prljavštine na putevima i dolazi do proklizovanja vozila, posebno kad